Počeo da snimam. A znaš? Izvinjam se zbog smetnje ljudi. Ne znaš? Mamo. Samo za smeške. Krenulo je. Pogodonosno. Pa si razumao? Krenulo je. Izvinjam se zbog smetnje. Šuti. Izvinjam se. I malo sam radio van epizode, van kamere, zato što to bilo dozvoljno za, mislim, malo sam samo uređivao kućicu i platformicu, to je sve. I napravio sam dancor, dobio koliko zombija i šta se dešava. Pa da, evo ga, ubio sam još 3 ovčice i pronašao sam i sada imam krevet, čekaj, izgleda ružno da mi tu stoji ovaj planik. I ne brinite se, nemam samo ova 3 planka. Da. Imam 4 steka i još 10 plankova. Pa da, eto. Da znate. To prosto. Sad se spuštamo dole, čekaj. Ajde, spusti se. Čekaj, ne znam, ali da... Znam, šta ćemo sad? Sad treba da idemo u rutarenje. Odmah da vam kažem. Više ćemo sa dosta toga, jer drvo je na rutarenju. Stikovi. Hrana. Stvari samo ćemo da napravimo neki naš mali rudnik. Prokopat ćemo brzo malo, puno kamenja. To je sve uglavnom. Ovako, ovaj kameni kramp. Idemo sad dole u rudnik. Ovako. Fuck sake. Fuck sake. Sad. Tak. Tako. Sad imamo hrane. Odlično ispadne. Sada smo sad onako nisko. Zato ovdje odmah ima kamera. Znači ne toliko baš kao ima tako. Šest. Ali ja nemam hrane. Mislim da sad imamo dovoljno. Sad sam probala samo ovako malo drveta. Kako bih učinila drveta. Kako bih zato napravila furnace. I kako bih mogao da počnem već sa pečenjem. Sad ćemo ovdje da stavimo ovo meso, a dole ne mogu da potpalim, tako da nećemo sad još moći da pečemo, jer nam treba ugalj, a treba nam za sad ovih 5 komada kako nam bude trajalo, sad sam već potrošio 2. Ja još volim da tako nešto radim na YouTube. Zato što prosto volim. Mi je zabavno ovako. U stvari, cilj mog ultra kanala, kao što se već i zove,
kao i Kofs, hoću vas zabaviti, kao i Kofs. Znači, to mi je uglavnom cilj kanala, a i meni je to isto zabavno, tako da niste jedini koji me to zabavno. Sad ću kopam, dok mi ne bude skroz mračno, vama je vjerovatno mračnije mnogo. Tako da, stvarno sam još 2 Rotten Flash, ovo me nije otrovalo, to je čudno, baš za Rotten Flash. Ono stvarno čudno. Aj, čudimo da još ne mogu, u stvari, sjećam se svaki put kad bih krenuo da kopam nešto, prvi put uvijek bih pronašao Iron pre Igora. Pričom uglja. Igor je moj drug, pa sam ga vjerovatno zbog toga pomenuo. Tako c. Sad imamo 37 kamenja. Napravit ću još jedan furnace. Ček da pametno. Inače, ako niste znali, Ultra Rex igra Folklore. Tako da, eto, sad i to znate, sad znate i moju zanimaciju, to je moj životni poziv. Bre, životni poziv parkour? To, parkour. Čekaj, da mi se nasviđa ovako kako stoji, a da ovako. Ja neću moći da silazim sa kreveta. Ili bih samo mogla ovako da idem. Ne, ovo je previše sporo. Da bih tako išao, tako da ću da upravim cijel ovaj red. I neko spadat ću. Čekaj, pa što je jasno, tako da stavim slabs. Tako da će ipak lepo izgledati. Tako da idem sad da vratim ovo da napravim slabs. Trebali smo sad te vrata što smo napravili 2 za kućicu mini i još jedno dole. Ok, sad nam treba samo 6 slaba, sad treba nam 3, ne, treba će nam, ja mislim svih 6. Ovako, ovako, ovako i ovako. Pa da, to može ovako, da može. Znači dok postavim samo ovdje ovako lajkove, kao da nešto kao držim ovaj slabzu. Pa da je povezano sa nešto. Čekaj, ih mogu da stavim lankove. I ovdje isto. Sad nam je ovo baš lepo. Čekaj, ili da li da ovdje zatvorim sad? Ne znam sad stvarno. Joj. Ne, moram da prestanem da ovako. Evo ja trebam još i meso. Daj bre. Evo nas. Tu smo mi. Tu smo sada. Tu smo mi. Tu smo mi. Ovako bi mi lepše izgledao prozor kad bih zatvorio. Ovako. I onda ovdje stavio ova 2 slapsa. Šte? Ne mogu stavim. Zašto? Čekaj, ovaj blok mi se tu ne slaže sad. Da, blok se. Blok je da. Tu treba da stavi 2 slaba, koja naravno nemam. Jaj. Inače, baš štedim od dragu. Onako da ne štedim. Ih, koliko da smo isto sad potrošili pravkove. Ali pošto štedim, baš toliko. Sad, ajde da napravimo jackpot.
samo da ostavimo sve što sam pronašao. Sada što smo pronašli, što smo mi pronašli, da ovaj dirt spakujemo ovdje, ovaj kamen spakujemo ovdje. I ovdje i ovdje. Idemo da prespamo. Što sam lijepo spavao, ljudi. Sanjao sam da smo uradili sve achievementi iz Minecrafta, što je nemoguće na telefonu, ali dobro. Sada... ovako. Samo da prosto znate kako ja snimam. Ja napravim jednu dugačku epizodu i onda je presecem na više delova, tako da možda vjerovatno mnoge epizode nemaju kraj ni početak. Kao ni ova prva epizoda preživljavanja nema kraj. Danas bi trebalo da ubacim taj kraj. Traje samo 5 minuta, to nije baš nešto puno. A šta ćeš? Ok, idemo sad po drveću. Dođi, Kriperu. Dođi, se bijemo. Ajde, dođi, se bijemo. Haj, dođi, se bijemo. Dođi, se bijemo sa Kriperko. Beži, pomači, pik. Sada brzo ostanemo. Aj bre, sada te vidim. Dječak u Vudeno kljublju se viden beće. Da, ja sam car, carina, o car. Carina, o car. Carina, o car. Ok. Otki. Kriperković. Carinu. Znači carinu. Gde su ti sad stvari? Šta je ovo? Pesak. Prošao sam. Znači gde mi je kramp. Vidi sada pod vodom, ljudi. Treba mi zraka. Počeo da se ušem. To je to. To je to što se tiče epizode, ljudi. Ćao.